Danas se igramo i pravimo pomandere. Pomme d'ambre, jabuka od ćilibara, francuski izraz koji označava mirišljave loptice napravljene od citrusa, aromatičnih trava i začina. Za pravljanje ovih mirisnih kugli treba će mi voćkice, začini, karanfilić, cimet, anis, oštar nož, čiode ili neka druga iglica ili ekser kojom će da se bocka voće i ribon trake za ukrašavanje i za kačenje. Pomanderi se prave jednostavno. Važno je da se zaseče ili ubode njihova kora, da se naprave u jednoj varijanti prorezi i da se oslobodi miris. Znači uske kriškice i vadim taj deo. I to je jedan oblik. I to sad treba osušiti. Druga varijanta je da se uzme plod i da se u njega zabadaju karanfilići. To može da se uradi skroz u krug, a može po nekoj šari. Neki pattern ćemo... Ili može bilo kako. Može bilo kako. Znači može i direktno da se ubode karanfilić. A može i da se prethodno napravi rupica pa da se u nju lako onda bocne. Hoćemo da pravimo sa razmacima prvi. Aj dobro, imamo puno, možemo da probamo razne. Ti ćeš ovo isto da radiš. Ovo je zgodno. Iglica, znači. Gledaš gde si ubacio i nektijicu i tako u krug. Šaramo. Na različite načine bockamo. Izlako čokolada. Limun, limeta, klementina, recimo, imaju tvrđu koru i za njih je potrebno ono bockati prethodno iglicom. Međutim, ove sitnije mandarine, one su meke i nema potrebe da se prethodno izbuši kora da bi se ubacio pupuljak, odnosno karanfilić. Znaš da je karanfilić u stvari pupuljak? E sad, ovu drugu pravim tako da ostavim prostor za traku, pošto bih voljela ovo da vežem tračicom. Znači, oblici zavise samo od mašte. Ne stavljam jedan do drugog direktno. Znači, želim da bude usko, znači da se vidi ovo između zbog toga što kad malo usahne, kad se osuši ova mandarina, onda će da se smanji i zapremina tako da će se skupiti malo. Inače, pomanderi su prvi put počeli da se koriste još u mračnom srednjem veku, kada higijena nije bila na zavidnom nivou, a to znači da su neprijatni mirisi preovladavali. Upravo da bi se neutralisali, maskirali ti grozni mirisi, ljudi su počeli da prave ove mirišljave pomandere. Osim toga, oni su poklanjani bolesnim ljudima, u to vreme su vladale velike zarazne bolesti poput kuge i kolere, a poklanjali su i svima ostalima za sreću. Znači, smatralo se da ove mirišljave loptice donose sreću. Ja sam ovde ostavila ovaj kao trougao, kao y neki, za ribon, za traku, koju ću povezati kada se ovaj pomander bude osušio. Najbolje je kada se radi o dvoje. Pa kad se jedan palac umori, onda krene ovaj drugi. I brzo se umori. Au. A kad smo ih napravili dovoljno, sledeće o čemu moramo da razmišljamo je sušenje. Pomanderi bez sušenja mogu da traju kratko. Naime, oni, osim što će krenuti da se skupljaju, počeće već u 2-3 dana da se kvare. Znači, krenuće da se pojavljuje buđ, truljenje na njima. Da bismo to sprečili, možemo ih osušiti u rerni. To je proces koji traje nekih 12 do 15 sati, zavisno od veličine samog ploda. Drugi način sušenja je specifičan po tome što nam za to treba sastojak iz bašte. Koren perunike, irisa. Znaš da se on daje bebama kad im niču zubi, da bi ih manje svrbelo i bolelo. Ok.
čeka, idemo da sušimo. Koren, ali i list perunike, odnosno irisa, zaslužuje posebnu priču zato što je i jestiv i lekovit. Međutim, danas nam treba i sasvim drugih razloga, a to je što samleven u prah kada se osuši čuva naše pomandere od truljenja. Znači, oni se neće ubuđati kada ih umešamo u prah napravljen od korena perunike. Znači, samo ga ljuštim, onda ga sveckam sitno, pa u rernu dok se ne osuši. Što su tanji ovi listići, to će mu trebati manje vremena da se osuši u rerni. Znači, neophodno je da se osuši, pa se tek onda melje u prah. Inače, koren ima blag miris ljubičice i interesantno je to što se tokom sušenja sve više, znači pojačava se taj lepi miris korena irisa. Glavni deo rizoma sam iskoristila, ali ću zato ovaj gornji deo na koji se nadovezuje nadzemni deo, odnosno listovi, ponovo vratiti u baštu. Iz toga će da se razvije nova biljka. Koren irisa se osušio u rerni na 80 stepeni, pa za nekih, ja sad nisam gledala, ali recimo 30 minuta. Važno je da kad se izvadi da može ovako da krcne. To znači da može lepo da se samelje u mlinu za kafu i to ću odmah uraditi. Da bih zaštitila moje slatke pomandere od kvarenja, upotrebit ću mešavinu i to koren perunike, koji je glavni sastojak za neku vrstu konzerviranja, ali i cimet. Znači, cimet će dati em miris, em će pomoći u isušivanju ovih plodova. Ovo možemo da zadržimo na ovoj mirisnoj noti, a možemo da dodamo i, recimo, sušeni cvet lavande. To mi imamo. I to je sad ta specijalna mirisna mešavina koja ujedno štiti od kvarenja. To ću sad istresti u kesicu i u to ubaciti ove mirisne loptice. U ovom tunelu unutra se nalazi ta mešavina u koju ubacujem pomander. Istreskam tako da sa svih strana Da, pametno je. uđe ovo. Mislim da bi trebalo da bude dovoljno za sve ove. Biće dovoljno, zato što to, vidiš kako ostane. Na kraju ću da skinem i to. Sada će to tako da stoji, a onda kad malo prođe vremena, onda ću da ga otresem i da neke od ovih ukrasim ribonom. Idemo sa sledećim. Sad kad sam ovako umuljala ove voćkice, ostavit ću i taman da pripremim specijalne činice. Da li misliš da od ovako jedne šustiklice može da se napravi činija? Ne. Možda kad poludim, jel? Međutim, sad ćemo upravo to da uradimo. Sipat ću vodu i u to dodati štirak. Po koji sam ja išao da ga kupim. Znači, postoji uputstvo koliko štirka ide na litar vode, pa ću ja duplirati tu količinu, upravo zato što mi treba apsolutno učvršćen proizvod. Hekleni miljeji su se nekada podrazumevali u svakoj kući gde ima žensko dete, odnosno devojka za udaju. Međutim, poslednjih decenija oni su izgubili na vrednosti, ali evo, ovo je način da ih vratimo ponovo u život, samo u nešto drugačijem ruhu. Kad sam ovo pokvasila, kombinacijom štirka i vode, dobro iscedim ovu krpicu i treba mi još jedna činija. Veličinu činije određujem s obzirom na veličinu ove šustikle. Znači, ova šustiklica je otprilike taman veličinom ove prave činije. I šta sad u stvari radim? Rastežem ovde
oblikujem je prema donjoj staklenoj činiji. Kada se bude osušila ova moja kapica ovde starinska, od nje će, vidjet ćeš, nastati činijica za naše pomandere. Wow. Ok, to je jedna velika, nju sad stavljam negde na sušenje, a sad ćemo da napravimo malu. I dalje mi je čudno da od ovog može da se napravi činija. Deterđent i krpa daju činiju. Nije deterđent. Vidiš, mala činija za malu šustiklicu. Mala šustiklica koja je davno zaboravljena, međutim sad će biti iskorišćena za pravu svrhu. To me moja baka naučila. Evo ga, vidiš kako. Znači, prava veličina. I to ostavljam da se osuši. Osim pomandera, napravit ću i girlandu od kriški sečenih citrusa. Debljina kriški zavisi negde između pola i 1 santimetra. I to ću sad staviti u rernu nekoliko sati, to će divno da zamiriše prostor. Odškrinut ću malo vrata i onda nižemo girlandu. Nakon sušenja citrusa u rerni cela kuhinja miriše, a od ostalih elemenata za pravljenje ove trake božićne treba će mi plodovi što ovako prirodni, što nanizani pa obojeni, pomenuti citrusi, nešto cimeta u štapiću i opet ribon tračice. Za ovu centralnu nit na koju ću kačiti božićne mirisne ornamente upotrebit ću prirodnu rafiju. To može i kanap ili neki sličan materijal. Znači sad samo kačim, vezujem jedan po jedan od ovih ukrasa. Sve je spremno za nizanje, jedino ću cimet iskidati na ovako komadiće i složiti ih u male snopove. Sad kad sam iskidala, sad ću samo da ove snopiće povežem. Krećemo sa nizanjem, to naravno proizvoljno šta imamo, kako pravimo prema sopstvenom nekom osjećaju i ukusu. Ja ću napraviti tako da mi ovaj širi krug, obruč, bude dole, a ovaj manji gore. Znači oni će biti nekako početak i kraj ove trake, tako da će da visi. Ovo će biti posljednje dole. I sad na otprilike nekoliko santimetara nižem jednostavno ove plodove i ukrase. Tamo gde ne postoji rupica u plodu, pomažem se štipaljkama mini, a tamo gde imam otvor, jednostavno provučem ovu rafiju i vežem. A kada sam nanizala na celu dužinu, sad ovde gore pravim omču koju ću da zakačim na neki ekserčić ili već gde ću okačiti. I to je to. Girlandica je spremna, samo da je okačimo i zimski praznici mogu da počnu. Nakon sušenja, moji ručni radovi, osim dekorativne, dobijaju i upotrebnu funkciju. Prevrnem i dobijem činiju. Druga i treća. Da vidimo kakva je situacija sa mini činijicama. One su vrlo simpatične. Taman za jedan pomandir. Nakon nekoliko dana ove loptice su se osušile i sad je red da ih očistimo, malo doteramo, umijemo i za to je neophodno imati meku četku. To ne mora da bude ovako kaligrafska jedna četka od lasice, može i neka druga, sasvim obična meka četka. Znači samo ih očistimo od onog zaštitnog praha i to je sve. Kako znamo da su pomanderi spremni? Pa po težini. Znači oni treba da su duplo
lakši nego što su bili kada smo ih izbockali. Najzad ukrašavanje. I dovršavanje. I dovršavanje. Miriše fenomenalno. Provlačim kroz ovaj moj zamišljeni putić. To je moglo da se uradi i obeležavanjem, iscrtavanjem ili lepljenjem neke trake poput selotejpa. Znači sad kad sam ovde, sad samo fiksiram ovu traku jednom čiodom i ovu gore jednostavno vežem. E sad, to može da bude ovako jednostavno vezano samo tračicom, a može dodatno da se ukrasi, na primjer, jednim zvezdastim anisom. Doduše, ako imamo dosta čioda, možemo napravimo šare od toga. Mogu i šare, ali... a ovdje ću da dodam ovako i neki list ruže, na primjer. Ovako. I to ću opet da bocnem jednom čiodicom ovdje. To može da bude baš lep poklon. Može, vidiš, poklon ne mora uopšte da bude skup, niti mora da bude nešto što svi poklanjaju. Šta je najvažnije? Najvažnije je da ti investiraš trud, svoje misli lepe da šalješ nekome, svoje vreme koje uložiš da bi nekoga obradovao. To je najvažnije i mislim zato da će bake, recimo, da se obraduju ovako nečemu naročito. A ja ću prijateljici da poklonim jer mislim da će to da bude super za, recimo, Božić. Ili Novu godinu. I sad, konačno, ovako, ove super truper činice. I dalje ne verujem da smo uspeli. Zašto ne veruješ? Zato što nisam verovao da pomoću deterđenta bukvalno može. Opet on deterđent, pa deterđent. Ja to tako zovem. Sad ću da dodam ovde unutra jedan papirić koji će da zaštiti od praha ovog koji je ostao. Ovako, i u to ću da dodam anis i jedan pomander u sredini. Perfektno. Kako ti se čini? Magično, kreativno. Puno sreće i ljubavi. Nije što smo mi pravili, nego što smo kreativni. Da. Baš tako, jel da? Činice su mnogo slatke. Stvarno. I homemade. Homemade je. Ovako. I nećemo dodavati ništa. Vrlo romantično. Stvarno podsjeća na neka davna vremena. Osim pomandera okačenih u prostoru ili stavljenih na sto, nekada su se koristili i kao deo nakita, pa su tako korišćeni kao privezak, odnosno u ovako jedan veliki okrugli privezak stavljeni su mirisni ornamenti, odnosno začinsko bilje, i onda su nošeni tako oko vrata i na taj način su dame iz onog vremena mirisale. Najčešće su pakovani u filigranske ukrase ili kutice, a ovo je takođe jedna od varijanti kada se ovi privesci mogu napuniti mirisnim biljem i začinima i tako nositi oko vrata. No i bez tih metalnih ukrasa nakita, ovakve mirisne lopte zaista mogu obradovati dragu osobu, recimo prijateljicu koju viđemo s vremena na vreme, jer kao što smo rekli na početku, pomanderi donose sreću.